Ovo je najgorih 5 minuta u životu modernom. Jer ja sad treba kažem par stvari o njemu. Kad sam krenuo da pišem ovaj govor, imao sam brdo materijala s Slavišem na raspolaganju. Ipak, pošto je ovo i porodično okupljanje, veliku većinu toga morao sam da cenzurišem, spalim ili predam policiji kako bi mi pomogao u daljem istragu. Znači, ovo je ono što je ostalo. Šta možete reći o čoveku koji je krenuo od neizvesnih početaka, a sada krupnim koracima grabi ka vrhu profesije, držeći se čvrsto svoje inteligencije, moći i znanja da uradi ono što drugi ne mogu ili se ne usuđuju? Šta možete reći o čoveku koji je za života postao uzor svim pokolenjima i o kome se u društvu govori sa ushićenjem? Ali nisam tu da bih pričao o sebi, nego o Slavišu. Slavišu sam upoznao pre tačno 10 godina, baš u oktobru, u dvorištu zgrade Primjene akademije. Pošto nisam kje nisam razgovarao danima, čovjek mi prišao i rekao: znaš, ima u Rajčevoj jedna radnja gde možda kupiš peru i dušu. Pomislio je jedan dečko, ko zna s koje planinčuge je sišao da je u pomogu.